10 ljudi, dobrodošli u još jednu epizodu Minecrafta, ja sam Lukaful i danas ljudi imamo jedan ekstra mod. Ovaj mod će dodati jedne nenormalne čudovišta u igricu i ako pogledate ovdje imamo neko ogromno čudo što izgleda kao statua, ali nije statua ljudi. Sad ću vam ispričam malo o ovom čudovištu. Izgubljeni ispod zemlje pre mnogo godina, ovi ovdje vitezovi nisu ni čudovišta ni ljudi. Da li oni čuvaju nešto? Oni su zaboravili šta? Da li čekaju nekog? Zaboravili su koga čekaju. Da li žale za nekim? Zaboravili su koga žale. Jedino što znaju je da ubiju ljude koji prilaze njima i njihovim podzemnim odajama. Postoji samo jedan način kako možeš da povrediš ovo čudovište. I to je na tebi da saznaš kako. I to je sve što znamo o ovom čudovištu, bukvalno ništa ne znamo čak ni kako da mu dilamo damage. Ovo je jedno čudovište od mnoga čudovišta što ćemo danas da pogledamo. I ovo čisto izgleda prejako. Znači iza sebe ima neki dijamantski mač zaglavljen, znači ja nisam prvi koji je pokušao se bori protiv njega. Ovi se nalaze pod zemljom, imaju bukvalno svoje neke odaje, ali pošto ja nemam teleport komandu u ovoj verziji Minecrafta, ne mogu nikako da nađem njihove odaje, pa ćemo mi da se borimo ovdje iznad. I imam da uđem u survival mod i da pokušam. Znači ako ja priđem sad njemu, on se budi i bukvalno kreće u napad, brate. Mnogo je spor zbog svog tog oklopa, ali kako on udara, čekaj, ako se ja približim dovoljno blizu, okej, ima swipe napad. Ako ja uzem strelu da ga puknem, strela se odbije od njega. Bukvalno čujete, bukvalno ko neki metal da udaram. Wow, sine, ste vidjeli šta je uradio? Celu zemlju je pomerio, ja imam full dijamantski oklop i deala damage. Ju, ali me šutno u dupe. Ovo nije normalno, bajo. Onaj mač iza njega mi izgleda ko da možda mu bude slaba tačka. Samo kako ja da dođem do te njegove slabe tačke. Vidite da bukvalno strela ne može ništa mu uradi. Ne mogu čak ni da dođem dovoljno blizu njega. Čekaj. Da, vidi ovo, brate, čim dođem blizu, on uradi taj napad. Znači, mora da ima neki način da ga ubijem. Pa da mi na pamet voda, da li će voda da pomogne, čekaj da imamo. Op! O, voda ga, da ga voda zabode? Ne, voda ga samo tera u stranu, ali još uvijek ne mogu da dođem iza njega. Znači, ima da pokupim ovu vodu, voda ništa ne može protiv ovog metalnog čudovišta, brate. Vidi ovo, ništa. Zero damage, bio. Čekaj, možda ako... O, ne! Ok, bukvalno sam se vratio u kreativu na mjesto da me koknuo lik. Ovdje su svi moji itemi. Znači nisam provalio kako, brate, da mu dilam damage. Ajmo runda 2 da pokušamo. Ljudi, ako se vama sviđa ovo čudovište, ako želite možda da nastavim da snimam ovaj mod, obavezno bacite like na ovaj klip i napišite mi dole šta mislite o ovim mobovima. Ok, survival, ponovo. Lik će sad da se probudi. Da vidim da li ja... Ne, ništa, bukvalno kad sam došao iza njega ništa nisam mogu da uradim sa onim mačem, ako lavu mu prospem. Okej, to je apsolutno ništa nije uradilo, bajo. Lava ga ono čak i ono smešno mu bajo, vidi, brate koliko je prejak. Šta od oružja može da povredi ovo čudo, bukvalno mi ne pada ništa na pamet, možda vatra. Jedino vatra, ajde da vidimo da li će vatra nešto da mu uradi, znači ako, neće čak ni da reaguje, bajo, jap, ne možeš ni zapališ vatru ispod njega. Okej, to je čudo koje ne može da bude pobeđeno, ali ako ga vi pobedite ljudi, dobit ćete nešto od njega. I to su ova dva čuda, prvo možete da dobijete njegovu kacigu, bukvalno imate kacigu koju oni izgledate pre dobro i možete da dobijete njegovu sekiru i ako desni klik uradite s ovom sekirom bukvalno ćete imati swing attack što izgleda pre dobro i ako držite shift i desni klik bukvalno ćete udariti u zemlju i taj napad ima da ide ovako malo dalje. Preako oružje može se koristi normalno, brate, ovako za udaranje. Sljedeće što istražujemo ljudi je ovo pleme ovdje ovih čudnih likova, bukvalno se zovu se Barakoa. I veoma su, brate, opasni, pošto idu u krdu i mogu da vas napadnu. Imaju praistorijska oružja i maske. I ja kad dođem blizu njih, oni uzmu me, pucaju poisonom, bajo! Jeste vi čuli šta su rekli? Čekaj, mogu ja bolji neki poison da puknem? Oooo, pogodio sam jednog batu. Jedan stoji iza, vidi, Rafal puca na mene. Pa šta je bilo, jajaro? Uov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 
da je nešto izbacio, brate. A, ajte, ajte, stanite malo. Beži, bre, tamo, sine. Vidi, ovaj ima, ima i štit, ovaj bata. Vidi ga, drži štit. Neće pustiti štit, okej. Okay. O, roknuli smo i njega, čekaj, ovaj bega, ovaj bega. A, wow, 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 wow. Sinovi,
Lakše malo, nemoj sad da sve ovdje izudara malo. A vidi ga ovaj što pokušava da beži. Ej, nemoj u vodi da se bijemo. Još jedan pao, čekaj, imamo ovog ovdje kad roknemo puff i njega smo ubili. Dobili smo neke XP i dobili smo masku od njih. I ova maska, grants jump boost, I wonder if, okej. I kad ga stavimo na glavu imat ćemo jump boost. Okej, nemamo jump boost, brate, me ovo trola. Čekaj, pisalo je jump boost 2 sekunde. Ja normalno skačem, bajo. Ili sam... Ima mali neki jump boost, ili se to meni pričinjava, bajo. Baš je sitan, ali ove barakoje mogu da daju različite maske, nije samo ova maska. Ovo su neke od maske, maska Fury, Grand Strength, maska Fear, Swiftness, maska Rage, daje vam Haste, maska Misery, daje vam Resistance. Znači, veoma dobre stvari, ja ću uzeti ovu ovdje masku, pošto Strength, bio, to nam treba. I ovo su manje verzije tih likova, i isto imaju svoje selo koje nisam mogao nikako da nađem, u savani se nalazi. I kad nađete njihovo selo, bolje bežite, pošto ovo je samo jedna grupa, može bude više grupa ovih malih majmuna. I isto imate glavnog njihovog lika, što je ovaj Barakoa the Sun Chief, što bukvalno lik je njihov bog i njihov poglavica. I možete se boriti protiv njega, što ću ja sada pokrenem fight. I wow, ako ste čuli to, bukvalno je bacio kometu na mene. I isto ima armiju ovih wow likova što šalje na mene. On je debeo, ne može da se bije. Ha, ko džole. Okej, wow, i ne možemo da se približimo njemu. Vidi ovo, sire, kako ti da ga biješ. Vidi, ima male minjene koji me smaraju, brate. Pa, jedino da ga bijemo, brate, je sa BOM! Nemoj da me ubiješ, sine, vidi ovo, alo, sinovi, nemojte tako jako u glavu, majko moja, ovaj Sun Chief nije normalan. Vidi, ubiće me, brate, ovi mali smrljivci, vidi, čak i ostane efekat kad udari grom ovdje, ili sunce, ili šta god daje ovo kometa. Okej, ušao sam u creative, pošto je ovo nenormalno, bio, lik je prejak i sad se hila, ali kad ga vi ubijete, on bukvalno dobijete achievement, on se sklopi i njegovu masku dobijete. I sad sa njegovom maskom, kad imate njegovu masku i kad stavite na glavu, vi bukvalno možete da prizivate ove barakoje kad imate ove njihove maske. Znači, ako uzmete ovako, shift desni klik, bacite masku, stvorit će se barakoa. I ovi barakoji su sve drugačiji, svaki od njih ima drugačiji napad i mogućnosti. I bukvalno možete da imate svoju vojsku koja će vas pratiti svuda i boriti se za vas, što je čisto nenormalno, brate. I isto možete da ih vratite ako uzmete desni klik na njih, ima da ih vratite kao u oblik maske, što je pre dobro. Okej, ljudi, sljedeće čudovište želim vam pokažem je ovo, Frost Mau. Bukvalno preslatko čudovište koje živi u ledenim bajama, gdje su oni ogromni glečeri. I njegov jedini zadatak je da čuva ovaj svoj kristal koji ga obožava, i kad vi dođete blizu njega, on će da se probudi i da vas juri. Pa prego što mi počnemo ovaj fight, ima da se odaljim malo i ima da prizovem moju armiju, mojih majmuna, ovih malih, da mi pomognu da se borim protiv ovog čuda. Znači, sad imamo našu armiju i idemo na ono tamo čudo, a pokušamo da mu krademo kristal. I sad kad vi dođete blizu njega, on će da se probudi i da pojede kristal, i taj kristal ima da koristi da dobije moći razne. Jedna od moći je da vas zaledi, bukvalno. I kad dođe ovako, kad ste zaleđeni, doći će do vas. Ajoj, tucite ga, sinovi moji! Doći će od vas da vam proguta svoj život, vaš život. I kako možete se boriti protiv njega? Pa veoma zeznuto, morate bukvalno da ga... Joj, zaledit će me ponovo. Morate bukvalno sa strane da ga udarate. Strele mu ne dilaju damage kada ga pucate, bukvalno pazite ovo, nop, ništa. Ko onog, brate, viteza. Znači, morate ga bijete na blizinu veoma. I mnogo je zeznuto, pošto može vas zaledi skroz i onda da vam svu dušu isisa. O, eto vidite, i sad će Luka biti rip, pošto me šamara, brate, ovdje lik. Wow, može i da skače, okej, to nisam znao. Pobio je moju armiju malih majmuna, bio, prejako čudovište. I kad ga vi ubijete, ljudi, dobit ćete isto achievement i ovaj ovdje kristal. I kad držite desni klik, imat ćete moć isto ko ovaj lik da bacate ove ledene dahove. Samo što ne dila ovo damage, bio, ovo bi trebalo dila damage, čekaj da imamo. What?
Mogu da se trejdam sa Barakoom, okej, to nisam znao. Ovo je druželjubi Barakoa. Da, mi stvarno uvijek hoće se trejdati kad sam u survivalu, okej. Hvala Bajo što nisi pokušao me ubiješ. Čekaj, a ja njega mogu, da, ja njemu mogu da dilam damage i da ga zaledim, Bajo. Isto ko što je mene ono, onaj lik zaledio. I sad smo koknuli ovog Bajo. Malo mi žao, ali morao sam testiram oružje na njega. Nisam imao na kome da testiram. O da, još uvijek imam ovu ogromnu masku. Uga buga. Ok ljudi, sljedeća stvar što želim da vam pokažem su ove nage. Znači, leteća čuda koje su veoma opasna zato što pucaju kiselinu. Da, dobro ste me čuli, ova čuda pucaju kiselinu. Nalaze se na ivicama mape, gde, na onim ogromnim ivicama gdje se približavate moru. I oni lete ovako. Mnogo su opasni. Imamo da uđem u survival da vidite zašto. Znači, sad su me vidjeli i ima da krenu da pucaju ove otrove na mene. I mogu da izbjegavaju strele i imaju napad na blizinu, što je čisto nenormalno, brate. Znači, morate da se pazite skroz njih. Vidite sad, ovaj video je mene i ima da izbjegava moje strele, brate. Neću moći da ga nikako pogodim. Znači, vidite što on radi, brate. Jeste normalan, sine. Aj, stani. Ubili smo jednu nagu. Mislim, pala je na pod, povređena je, nismo ju ubili. I, a ne, ustaje ponovo. Ustaje ponovo, Bajo. Čekaj da, joj, čekaj mi da iskoristimo možda kristal, a? Šta je bilo, sinovi, smete da siđete, a? Ne smete, a? Zato što bi vas sledio, Bajo. Jaoj, ne. Znači, nije za zezanje uopšte, ovi mobovi su pre jaki i morate dosta strela potrošite da biste ga ubili, ko što sam ovdje jedva ubio i od njega dobijem Naga Fang. Okej, ušao sam u creative. Trebao sam samo jednog da ubijem, da vam pokažem, brate, šta radi ovaj Fang. Ovaj Fang se koristi bukvalno za kraftovanje potiona i za enchantovanje, koliko sam ja shvatio. I zeznuti su da se ubiju i morate da pazite na njih, pošto će vas gurnu i sa litice, zato onako napadaju. I zadnje čudo ljudi koje ću ja vam pokazati živi u morima, ali pošto mi nismo blizu mora, iskoristit ćemo ovdje reku. Sad ćemo ga spavnemo i vidjet ćete da je bukvalno kao jellyfish. Bukvalno izgleda kao meduza, samo ova meduza hoće da izlazi van i bukvalno da bleji ovako i da izbacuje svetlost. Bukvalno vidite da svetli i noću, što je čisto nenormalno, i ako mi uzemo da koknemo ovo čudo, čisto ima samo da umre Bajo. Očekivao sam da će nam nešto dati, čekaj da spavnemo još jednog da imamo da li može nešto da nam dropaju. I da, mogu da nam dropaju, da će nam ovo ovde. I ako mi pojedemo ovo, dobit ćemo night vision na nekih minut, što nije uopšte loše po okeanima ovo da nalazite. I kad pojedete ovo, bukvalno možete da nađete lakše čestove. Što je mnogo dobra stvar i ja mislim da ovo bi trebalo da bude u Minecraftu. Ja bih dodao u stvari sve ove čudovište u Minecraftu da bukvalno malo više Minecraft postane kao Terraria, da imate razne bosseve i neprijatelje, da se borite protiv njih, da ne bude samo monotono Bajo ko sada ovi samo zombi i creeperi i to. I to je to ljudi za ovaj mod, ja se nadam da vam se svidio, ako jeste obavezno lajkujte ovaj klip, napišite mi dole u deskripciji koji je vaš omiljeni mob ili čudovište iz ovog moda. Pošto, brate, meni se svi sviđaju, ali najviše mi se sviđa Vitez, pošto ima nenormalnu priču iza sebe, što je čisto ono genijalno. Hvala vam puno ljudi što ste gledali ovaj klip do kraja. A ako niste sabani, obavezno roknite to sub dugme da postanete fullovac. O da, jedno ga iza još jedna biljka koju ćemo možda u sljedećem klipu ako želite pokazati. Hvala vam puno što ste gledali ovaj klip do kraja ljudi i vidimo se u sljedećoj epizodi. Pozić, vozić!